Hapšenja, otmice, prebijanje golorukih ljudi i prećutno odobrenje za činjenje nedela nekakve evropske policije jasno je trebalo da pokaže gde je kome na Kosovu i Metohiji mesto. Vi Srbi ćutite i trpite, a vi Albanci nemojte baš mnogo da ih bijete. Nemojte ne zato što tako ne treba i zato što vam ne damo, već zato što su Srbi nekih godina unazad pokazali da samo kad ih neko bije i to onako baš jako, umeju da se ujedine i naprave po neko čudo, kao ono onoma Duguđenovcima. Zato naš vam je savjet, bolje ih pustite, neka se međusobno svađaju, sami će oni već odseći sebi granu na kojoj sede. A vi ih podstičite, malo hapsite, malo tucite, malo se ujedinite da ne zavisite od njih i naravno ne ispunjavajte ništa od dogovorenog. A i zašto biste kada vam je zaleđina široka kao polje Kosovo? Posle svega neko u Srbiji reče kome je do pregovora. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, urednik portala Novi Standard, Željko Cvijanović. Gospodine Cvijanoviću, dobroveče vam. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo, gde su Beograd i Priština posle poslednjih događaja? Pa, udaljeni su, naravno, mada ne vidim da su bili negde približeni ni pre toga. Naime, kada se stvari ogole u pregovorima o Kosovu, kada vidimo šta su alternative za Srbe i za Albance, vidimo da ne postoji podudarnost ni u jednoj varijanti. Naime, Srbi se kreću između pokušaja da podele Kosovo, odnosno da negde ovo faktičko stanje zadrže severne opštine da pripadnu Srbiji, iako o tome ne govore javno, posebno ne službeno. I sa druge strane, tu je zamrznuti konflikt. Ni o njemu se ne govori. Sa druge strane, čini mi se da su albanske opcije mnogo zanimljivije. Njihove opcije su da Srbija na određen način prizna nezavisnost Kosova, najmanje time što će dozvoliti da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, a sa druge strane bojim se da je opcija destabilizacija, mogući sukob i ono sve što proizilazi iz te opcije. I ja mislim da je ovo što se događalo u Kosovskoj Mitrovici i Prištini sa Markom Đurićem, da je to zapravo bila generalna proba za... E sad, kad smo kod toga, Marko Đurić je posle svega u subotu uveče boravio na Kosovo i Metohiji, prisustvovao je u uskršnjoj liturgiji. Ajde da se vratimo na trenutak na njegovo hapšenje. Kako biste to prokomentarisali? Evo, rekli ste da je to priprema za možda, što se narodski rečeno, ne da je Bože, nešto veće, ali zapravo... Posle svega, čija je to pobeda, odnosno čiji poraz je predstavljalo to hapšenje? Pitam vas to iz razloga zato što su mediji u Prištini govorili da razvlačenje Đurića pred TV kamerama ispostavio se kao poraz tamošnje vlade zbog nekih reakcija koje su posle toga usledile, odnosno nekih sastanaka koji su posle toga usledili. Tako je, to je bilo dosta glupo iživljavanje. Ono na šta je to u prvom trenutku ličilo ili na šta je to trebalo da liči, to je bilo neko treniranje pravne države. Dakle, mi ti nismo dali dozvolu da dođeš na Kosovo i onda ćemo lepo da te deportujemo i da se ti odatle fino skloniš. I da zauzmu neke tačke, neke punktove na severu koji su veoma, veoma bitni. Treba imati u vidu, o tome se malo govori, jedinice ROSU ušle su na sever. To nije bilo u Briselskom sporazumu. Pričat ćemo o tome. U pratećim delovima bilo je dogovoreno da NATO garantuje da oni ne idu gore. Dakle, pala je jedna veoma, veoma bitna garancija. Meni se čini, sa druge strane, da je, pošto su Albanci napravili umjesto predstave o pravnoj državi, oni su napravili predstavu o mučenju jednog čoveka. Nije bilo razloga da ga onoliko provode, recimo, do suda ulicama Prištine. Mogli su da ga dovezu do vrata. Sami sebi su napravili medveđu uslugu kad su već... Tako je. Dakle, nije bilo dovoljno samo da to demonstriraju u Beogradu, nego je bilo potrebno da demonstriraju kosovskim Srbima na što su sve spremni.
I mislim da je to mučenje Đurića zapravo bilo to. Jel sad, ajde oni kažu, to je neki uslovno rečeno poraz tamošnje vlade zbog tih nekih sastanaka koji su potom usledili. Mi, međutim, bar ja nisam primetio nedvosmislenu i jasnu osudu tog kriminalnog čina od strane zapadnih zemalja. Da, ali ima tu jedno ali. Čak ni Amerikanci, koji su ih uvek podržavali, nisu mogli da izdaju saopštenje i da kažu pa dobro, to je u redu, to je delovanje pravne države. Dakle, oni su ćutali. Mogherinijeva, koja nije mogla u ime Evropske unije da izađe i jasno osudi Albance, dolaskom u Beograd pokazala je zapravo da na neki način, da postoji, ne mogu da kažem... Dolaskom u Beograd, a ne odlaskom u Prištinu. Da. Ne mogu da kažem blaga podrška, ali postoji blago razumevanje za Srbiju u tom slučaju. Međutim, to naravno nije dovoljno. Da, upravo to sam htio da kažem. Šta znači Srbiji blago razumevanje? U ovom slučaju vrlo malo. Znači u jednoj drugoj stvari. Ako gledamo medijski, ovo je pobjeda Srbije. To je bila pobjeda Srbije jer su Albanci pokazali svoje najgore lice. Drugim rečima, decenijama već govori se o nekakvim nasilnim Srbima, krvoločnim, koji ugnjetavaju sirote Albance i vi odjednom vidite jednu sliku koja je potpuno suprotna. Da ti Albanci baš nisu svećke, da sve to ne izgleda tako kako izgleda. U savremenom ratovanju, bilo da je ono klasično ili da se radi o ovim specijalnim ratovima, u svakom slučaju ne može se ostvariti pobjeda ukoliko se ne ostvari pobjeda u medijima. Sa druge strane, ako se ostvari pobjeda u medijima, veoma je teško izgubiti u nekakvoj celini. I ovo je u tom jednodnevnom ratu, to jeste bila pobjeda Srbije. Naravno, ta pobjeda nije dovoljna ni za šta u ovom trenutku. Ona je pokazala da postoji, da tu postoje i neki drugi ljudi, mirni ljudi koji hoće da žive u miru, a da Albanci su ti koji taj mir u ovom trenutku ne samo da ne garantuju, nego ga i ugrožavaju. I to je u ovom trenutku maksimum. Dakle, nismo dobili previše, ali smo nešto dobili. Meni se čini da je najveći dobitak ipak bio taj što je u javni prostor na široka vrata ušla jedna rasprava da li će Srbija, ukoliko se desi oluja na severu Kosova, odnosno pokušaj oluje na severu Kosova, poslati svoju vojsku da zaštiti narod. Meni se čini da Vučić, iako je pomalo bio pitijski, pomalo se pitijski izražavao, da je ipak mnogo bliži u ovom trenutku nego ranije tome da Srbija mora da interveniše tamo, jer se pokazalo nešto veoma bitno. Ne samo da oluju na severu, ne bi preživjela ova vlada, nego teško da bi država to mogla da preživi. Pričat ćemo i o tome nešto kasnije. Hoću da vas pitam, posle ovoga što se desilo u Kosovskoj Mitrovici, ono što sledi, to su sastanci predsednika Vučića i razgovori sa Angelom Merkel. Dva puta u mesec dana Federica Mogherini, slede razgovori sa predsjednikom Francuske, Emmanuelom Macronom. Dakle, to su vodeći ljudi Evropske unije. Sa Putinom je razgovarao, ali kažem ide... Ne, sa Putinom, a najverovatnije će odmah posle Berlina da ide za Moskvu. Dobro, šta nam sad to govori? Dakle, s jedne strane imamo razgovore sa Evropskom unijom, s druge strane imamo razgovore sa Moskvom. Ajde da se za trenutak fokusiramo na ove razgovore sa Evropskom unijom. Šta nam oni govore posle ovoga što se dešavalo u Kosovskoj Mitrovici? Da li slede novi pritisci na Srbiju ili Srbija nešto može da očekuje od Evropske unije? Ja bih razgovore sa Merkelovom pre povezao sa ovim razgovorima koje je Vučić vodio sa Chrisom Palmerom. Dobro. On je prvo Vesa Mičela, a onda i Chrisa Palmera otpravio nazad za Ameriku bez postignutog dogovora. Dakle, on je rekao da Srbija neće dati saglasnost za Kosovo u Ujedinjenim nacijama ukoliko nešto ne dobije. To nešto
sve više liči na nameru Srbije da pokuša da podeli Kosovo, i to je ovo o čemu smo govorili na početku. Ali o tome se javno ne govori. Prvenstveno se javno ne govori o tome, ne iskazuje se ta mogućnost da Srbija dozvoli stolicu Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Dakle, to bi faktički bilo priznanje, mada se kroz medije provlačila ta priča o tom pravnom obavezujućem aktu koji bi vodio ka tome, dakle ka članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama. Za sada se Srbija trudi da na sve moguće načine to izbegne, odnosno govori kako nikad Kosovo neće postati članica Ujedinjenih nacija. Mislite da može da dođe, da bi to bilo negde neki ustupak Srbije? Ustupci Srbije su se već dogodili. I Srbija je spremna, čini mi se, i na dalje ustupke, međutim, prosto ne može više sve za ništa. Ne samo zato što to Vučić neće, nego što atmosfera u društvu sve više postaje takva, što će on imati problem i sa svojim biračkim telom, ja čak mislim i sa svojom strankom, ukoliko se desi da napravimo to sve za ništa na Kosovu. I ja mislim da je on u ovom trenutku vrlo čvrst da do toga ne dođe. I sad se vraćamo na Palmera, koji je dakle otišao nazad u Ameriku, i mislim da su odatle signalizirali Nemcima, koji su ovde iz američke vizure gledano izvršioci na terenu, da Vučić nije kooperativan i da je potrebno da ga pritisne Angela Merkel. Na koji način? Vučić je na neki način politički pulen Angele Merkel. I u nekoliko situacija on je uživao njenu zaštitu unutar Evropske unije, kada je trebalo otvarati ona poglavlja, u sukobima sa Hrvatima. Mislim da je tu Angela Merkel zapravo pravila te kredite za Vučića, znajući da u jednom trenutku će doći do trenutka će doći do toga da će on morati da se izjasni o Kosovu. Naravno, ni Nemci, ni Amerikanci u ovom momentu ne pokazuju nikakve naznake da hoće da pregovaraju o Kosovu. Oni, dakle, imaju samo svoje zahteve prema Srbima i imaju svoje manje ili veće pretnje ako se ti zahtevi ne ispune. Onaj ko poznaje američki politički mentalitet zna da je pomalo iluzorno očekivati od njih tu ideju podele, jer oni se osjećaju kao da su pobedili u ratu 99. A oni su tu priču završili sa Kosovom. I da su oni tako i završili tog trenutka tu priču na terenu, što je nekako u svesti tih ratničkih naroda, a Anglosaksonci to jesu, vrhunac pobede. Mnogo više nego pobeda za zelenim stolom ili u nekom drugom kontekstu. To je bila ratna pobjeda na terenu za njih, i oni neće pregovarati o Kosovu, koliko meni... Oko podele Kosova, mislite? Da. Dobro, ali šta se onda stavlja pred Vučića? Dakle, dolazi kod Merkelove da mu se ispostave zahtevi da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Šta Srbija može da očekuje za uzvrat ako ne govorimo o podeli Kosova? Dakle, dobili smo jedan okvirni datum, odnosno godinu za moguće priključenje Evropskoj uniji, koje je vrlo daleko. Ispunjenja Briselskog sporazuma sa albanske strane nema. Prosto, evo, da kažemo, ajde, da vidimo šta Evropska unija u ovom trenutku može da ponudi Srbima, ukoliko to nije ubrzano članstvo Evropskoj uniji, a nije, već smo dobili godinu koja je u pitanju, i dakle nije podela Kosova. Dakle, nema govora o onome šta piše Šargarepa, nema govora o tome da uz pritiske idu i obećanja, jer obećanja ovde teško da mogu da... Ima tu štapa i Šargarepe. Međutim, problem je što oni, posebno Šargarepa, nisu ni u kom slučaju adekvatni onoj žrtvi koja se od Srbije traži. Ja čak ne bih mogao ni da zamislim šta bi to moglo da bude, pa da bude adekvatno srpskom odricanju od Kosova. Ali ostavimo to po strani. Nama se u ovom trenutku nudi evropska perspektiva. Ne ulazak u Evropsku uniju, nego evropska perspektiva. Dakle,
kao što je rekao Juncker, tu se ne radi o izvesnom ulasku Srbije 2025. godine, nego o mogućnosti da ona uđe. Upravo tako. Dakle, to je kao kada kupujete auto i od vas se traži da do kraja ove godine uplatite ceo iznos za taj automobil, a vama će automobil možda biti isporučen 2025. A možda i kasnije, a možda nikada. Ko bi pristao na takvu trgovinu? Niko normalno. Dakle, evo, ajde da kažemo kako bi se trebalo postaviti u toj situaciji. Dakle, šta reći Merkelovoj ako, kako vi kažete, pritisci ne dolaze dakle, sad iz EU, nego stižu sa američke strane prosleđeni EU, dakle, sa strane Vašingtona prosleđeni Merkelovoj, da se Vučiću razumi da prihvati. Dakle, mi šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Ja mislim da je... Zašto se onda Vučić obraća i Putinu? Evo i to da prokomentariš. Kad ste me već to pitali, moram da krenem od Putina. Rusija je u ovom trenutku ne garant, ali jedina mogućnost naše odbrane ukoliko budemo fizički ugroženi. Dakle, on nam ne garantuje da ćemo se spasiti. On nam samo garantuje da će nam pomoći da se odupremo. I to u ovom trenutku nije malo i to u ovom trenutku nikako ne treba potrebiti. Dobro, pitat ću vas kasnije na koji način, ali ajde da sad da vas pitam, dakle, da mi kažete konkretno šta možemo da očekujemo dakle, u narednom periodu, u narednih mesec dana, što se tiče pitanja Kosova i Metohije. Očekujemo neverovatne pritiske i ja očekujem da negde u javnom prostoru se pojave te pretnje kojima oni Vučića zasipaju. To su pretnje da će Srbija ponovo da izađe iz nekakvog svetskog političkog mainstreama, da će se ponovo naći na margini, da će ponovo biti izolovana zemlja. Naravno, to nije tako lako uraditi kao što je bilo 1992. i 1993. godine, ali kao u slučaju Rusije, vidimo da potencijali za to ipak postoje i da Srbija ne može biti imuna na ono čime joj se preti. Dakle, to jeste realan problem. S tim što se to u ovom trenutku ne pojavljuje, ali ja mislim da se to sada pojavljuje samo pred Vučićem i pred njegovim ljudima, a da će nivo ucene da bude veći kada počne to preko Deutsche Welle i tako tih nekih zapadnih globalističkih medija, kada počne da se suočava srpski narod s time. Dakle, kada Deutsche Welle na srpskom jeziku objavi šta može da se desi Srbiji, kada to objavi Washington Post, New York Times. I mislim da će to u narednih mesec dana da bude nekakav fokus sa kojim će se ići. Dakle, to stiže iz Vašingtona, prvenstveno. To stiže iz Vašingtona, iz Berlina. Iako, na primjer, ajde da kažemo Berlina i to, dakle, lično Trump se ne bavi pitanjem Balkana, to vidimo po izjavama, ali se bavi njegova administracija, nastavlja prosto posao koji je radila prethodna. Dakle, tu nema neke promjene u tom smislu. Dakle, sve ono što Srbije očekuje u sljedećem periodu očekuje nas iz Vašingtona. Brisel je tu samo na neki način posrednik. Nisam siguran da je to tako. Postoji jedna bitna promjena u Vašingtonu. Kada je dolazio ovde Wes Mitchell, to je bio jedan pristojan sastanak između njega i Vučića. Naravno, nisu se oni složili u najvažnijim stvarima. Moguće da je Mitchell pokušavao da suočava Vučića sa problemima. A na osnovu čega zaključujete da je bio pristojan? S obzirom na to da ne znamo šta se izdešavalo između. Vidjeli smo kako je to izgledalo posle sastanka i da su se uopšte Amerikanci jako trudili da recimo ne ode njihov čovek, a onda ovde ambasador krene sa nekim besprizornim pritiskom, ne krene se sa nekim specijalnim operacijama. I to je velika razlika u odnosu na Obaminu administraciju. Kada je ovde bila Viktorija Nuland, koja je negde u rangu, ne negde, nego je u rangu Vesa Mičela, on je seo na njeno mesto, tu razgovora nije bilo. To ste mogli da izvršite i da ne izvršite. Ovde će nekog razgovora ipak biti pre nego što se
pre nego što se stvari zaoštre. I ja mislim da je to velika šansa Srbije. Srbija mora da uđe u pregovore, što kažu, sa obe ruke. A sa kim? U pregovore sa kim? Mi pregovaramo sa Amerikancima. Ne treba tu biti... Upravo tako, bilo da to razjasnimo. Dakle... Tako je. Pregovaramo sa Amerikancima. Nekad te Amerikance zastupa Wes Mitchell, a nekad Hašim Tači. Ali svejedno, to je manje više ista stvar. I da na tim pregovorima pokušavamo da dobijemo na vremenu što više. Dakle, ja razumem vladu kada ona neće da govori javno da je jedna od njenih opcija podela Kosova. Razumem kada još manje hoće da govori o tome... Mada je spominjao to Ivica Dačić. Jeste. Spominjao je i rekao, između ostalog, da nema mentora, lakše bismo se sa njima dogovorili oko podele Kosova. Znači što stalno pominje, što znači da je to na stolu. Ali svi su čekali šta će Vučić da kaže o tome. Vučić se nikada o tome nije izjasnio. Da, još uvek se nije izjasnio tako. I to još uvek nije oficijalno do kraja, što bi se reklo. Druga opcija je zamrznuti konflikt. Srbija još manje treba da pominje zamrznuti konflikt, iako ne treba da beži od njega, naprotiv, to je u ovom trenutku za nas najbolja opcija. Ali razumljivo što ne pričamo o tome, jer ako pričamo sada o zamrznutom konfliktu, znači da ne ulazimo u pregovore, ili bar ne ulazimo u pregovore kao ljudi koji traže rešenje. Da, ali kako, na koji način, gospodine Cvjanoviću, objasniti narodu, evo, prosto, srpska javnost u anketama je negde podeljena po pitanju nastavka tih pregovora. Otmica Marka Đurića, ubistvo Olivera Ivanovića, konstantni pritisci na Srbe na Kosmetu, računajući i bezrazložna hapšenja. Dakle, neispunjavanje obaveza Prištine, naravno, u prvom redu. Dakle, u takvoj atmosferi, kada je javnost u Srbiji podeljena, očekuje se od srpske vlade da svakako nastavite pregovore sa Prištinom, ali šta od tih pregovora možemo da očekujemo? Dakle, možemo li da očekujemo konkretno zajednicu srpskih opština? Možemo li da očekujemo početak rada Suda za ratne zločine? Ajmo na zajednicu srpskih opština. Kako i na koji način doći do zajednice srpskih opština? Znate šta, ja ću biti tu vrlo otvoren. Mnogo otvoreniji od ljudi koji o tome pričaju. To što mi nemamo zajednicu srpskih opština u ovom trenutku je bolje nego da imamo. Iz razloga, iz kog razloga? Mala korist je od zajednice opština. Ona neće imati nikakvu izvršnu funkciju. Ona će biti neka vrsta nevladine organizacije. Čekajte, ali to je... Taj stav zastupa albanska strana? Ne, ne zastupa taj stav albanska strana. Ono što mi vidimo u... Srbi očekuju da imaju izvršnu vlast. Ono što mi vidimo u Briselskom sporazumu ne podrazumeva izvršnu vlast. Dakle, možda mi nešto možemo da izburgijamo umeđu vremenu, ali tamo ne piše nigde da je to izvršna vlast. A zašto onda Albanci ne pristaju na tu zajednicu? Zbog čega? Ne pristaju zato što im to njihovi mentori kažu, nema razloga da pristajete, pa vi i mi smo pobedili Srbe. I to je očigledno razlog. Sa druge strane, mi imamo jak adut u zajednici srpskih opština kada Albanci odbijaju da to implementiraju. Jer mi tada njih optužujemo i osuđujemo kao stranu koja je u pregovorima nesolidna. Naravno, optužujući Albance, mi celom svetu kažemo ko je zapravo nesolidan u tim pregovorima. Amerikanci su nesolidni. Amerikanci se ne pridržavaju. Iako Brisel zvanično vodi pregovore. Tako je. Tako da zajednica srpskih opština u ovom stanju, u kakvom je sada, mislim da ona nama najviše odgovara tako. Dakle, status quo ne promenja. Tako je, tako je. Jer nećemo mnogo dobiti, a mnogo više imamo argumenata za buduće pregovore. Jer ovi pregovori, čak i ako se sada završe, čak i ako slome Vučića pa on nešto potpiše, nema govora da je sa Kosovom gotovo. To je priča koja će nadživjeti sve nas. Dobro, ali evo, Srbi na severu najavljuju, dakle, samostalno formiranje zajednice srpskih opština. Čekaće do, ajde da kažemo, kraja aprila, onda kreću u samostalno formiranje zajednice srpskih opština. Dakle, u njihovim glavama, u njihovoj svesti, to je ključno pitanje. Šta će se desiti ukoliko Srbi sami krenu u formiranje zajednice srpskih opština?
Šta bi moglo da se desi? Oni stvaraju jedan pritisak na Albance. Deo tog pritiska je zapravo kontra u odnosu na ovo što se dogodilo sa Đurićem. I to je normalno. Ja još uvijek nisam siguran da će Srbiji ući u jednostrano implementiranje toga, jer oni nemaju ni oruđe da to urade. Ali oni mogu da vrše stalni pritisak i da podsjećaju na to da su njihova prava ugrožena. I to nije malo u ovom trenutku. U ovom trenutku se ta bitka vodi na vrlo širokom terenu. Znate, ne radi se samo o tome da su, recimo, Španija, Kipar i Rumunija protiv priznanja Kosova, nego protiv da budu bilo gde se Kosovo pojavljuje. Samo zbog toga što postoji problem sa Katalonijom. Naravno, i taj problem deluje na tu stvar, ali ceo ovaj kontekst koji stvaraju Amerikanci i Albanci, on se ne sviđa mnogim zemljama unutar Evropske unije. Ne sviđa se on i Nemcima, isto koliko se ne sviđa i Rumunima. Međutim, Rumuni moraju da reaguju jer imaju konkretan problem, imaju Erdelj. A da li je to nedovoljno iskorišćen teren što se tiče srpske diplomatije? Svi tereni koji postoje su nedovoljno iskorišćeni što se tiče srpske diplomatije. Ne zato što je naša diplomatija loša, nego zbog toga što se teren naglo proširio. Ko je mogao da zamisli pre godinu dana da će srpska diplomatija pregovarati sa nekim zemljama da povuku priznanje i da će u tome čak imati uspeha? Mi sada to gledamo. I to je isto jedan deo rezultata o kome sam govorio. Dakle, širi se veliki prostor u kome čak ni mnogo veće diplomatije od srpske ne bi mogle da ga potpuno pokriju. E sad, ajde, govorili smo o mogućem samostalno formiranje zajednice srpskih opština. Ukoliko do toga dođe, Albanci su najavili neke mere kako bi to sprečili. I sad vas pitam, šta ako dođe do nasilja? Čini se da je fitilj upaljen samim dolaskom specijalnih snaga Kosova na sever. Spomenuli smo dolazak jedinica ROSU, iako oni to po dogovoru na to nemaju pravo. Dakle, KFOR nije reagovao. Ko će u tom slučaju, ukoliko dođe do nasilja, braniti Srbe? EULEX, KFOR ili Srpska vojska? Mislim da su EULEX i KFOR već pokazali, posebno EULEX, da nisu u stanju da brane srpski narod. Čak i pod, ajde da kažemo, lupom kamera koje će u tom trenutku da budu usmerene, fokus kamera će biti na Kosovo i Metohiji i vidjet će se da zapadne zemlje ne ispunjavaju ono što treba. Slušajte, jedinice UNPROFORA... Ono što je nekada bilo, ajde da kažemo, u Srebrenici. Jedinice UNPROFORA su 1995. godine imale obavezu da čuvaju liniju razdvajanja između Srba i Hrvata. I šta se desilo kada su Hrvati napali, oni su se povukli. Dakle, nije to skandal koji... Ali različita jesu vremena. Jesu različita vremena. Nije to skandal koji oni ne mogu da prežive. Međutim, različita su vremena utoliko što postoji velika mogućnost da Srbi iz Beograda, koji će tražiti najpre od EULEX-a, zatim od KFOR-a, da zaštiti Srbe i ukoliko se oni ogluše od toga, Srbi imaju legitimitet da uđu na Kosovo i da brane svoj narod. I tu teško da može da bude spora. Ja mislim da je ovdje jako važno da mi ne budemo generatori nasilja i da upoznajemo svet s tim da je tamo nasilje moguće, ko preti nasiljem i na koji način. Dakle, da ne proizvodimo nasilje, ali da u svakom trenutku budemo spremni na njega. I ja mislim da ovo intenzivno druženje srpskih i ruskih funkcionera na svim nivoima u posljednje vreme, da je zapravo isključivo u službi tome. Dobro, ajde, kad smo to spomenuli, već kad ste spomenuli razgovor sa Vladimirom Putinom, dakle, na koji način Rusija može da pomogne Srbiji u odbrani Kosova i Metohije?
Pitam vas to iz razloga što smo okruženi NATO zemljama. Dakle, ako govorimo o vojnoj pomoći, na koji način bi na primjer, zabrana leta preko tih zemalja, na koji način bi nama došla ta pomoć? Pre svega, Rusija ne pomaže Srbiju samo time što su nam isporučili neko oružje. Njihova diplomatska pomoć do sada je bila ogromna, a mislim da su spremni da nastave s tim i da to čak intenziviraju. Da, ali ako govorimo... Mi zaboravljamo jednu stvar. Mi smo spremni da Rusiju tretiramo kao oružanu velesilu, ali nismo spremni da je tretiramo kao diplomatsku velesilu, a ona to jeste nakon što su uspeli 13. da spreče bombardovanje Sirije. I to što ruska diplomatija može, mi smo se već uverili. Kosovo nije u Interpolu, Kosovo nije u UNICEF-u. Dakle, neke vrlo važne stvari su Rusi uradili za nas. Isto tako i Kinezi. I kineska diplomatija, što je još zanimljivije na neki način, jer Kinezi su poznati po tome da neće uopšte da se mešaju u tuđe stvari. Oni su do sada u diplomatiji bili spremni da gledaju ne znam šta ispred sebe, ali ako to nema veze s njima, da se prave da to ne vide. Sada više nije tako. Dobro, ali u ovom slučaju diplomatija teško da bi mogla da pomogne Srbiju na Kosovo i Metohiji ukoliko krenu jaki sukobi. Naravno. Pa, ukoliko dođe... A i uzgled budi rečeno, ako već govorimo o diplomatiji, teško da bi bilo kakva vrsta diplomatije sprečila NATO da uradi ono što je već uradio. Vidite, kada dođe do sukoba, ne daj Bože, ali sukob možemo da vidimo tako što će Rosu da uđe na sever i pokušati da etnički čisti te ljude od tamo, da ih prvo vojnički slome i onda da ih etnički čiste. Predvidivo je... Gde neće imati, naravno, prepreku u vidu kvora, da ne kažemo nešto oštrije. Predvidivo je tu sledeće, da neće imati prepreku od međunarodnih snaga i da Srbi sa Kosova neće biti u stanju da im se odupru do kraja. Sami. Da, sami. Dakle, sledeća instanca je ulazak srpskih snaga. I tada se stvar komplikuje i tada je diplomatija veoma bitna. Ako Srbi uđu i potisnu Rosu sa severa Kosova, kako će se ponašati NATO? Da li će Beograd biti napadnut ili neće? Ja mislim da pre 10 godina da se to događa, da mi razgovaramo o tome, ne bih imao trenutka zadrške da će Beograd odmah biti napadnut. Sada više nisam siguran. A zbog čega? I niko nije siguran. Zbog čega? Evo, govorimo opet o diplomatiji. Zato što ne postoji unutrašnja koherencija unutar NATO-a. Ne postoji unutrašnja koherencija unutar samog američkog vođstva. Trump nije čovek koji želi da započne novi rat. Trump često deluje ratoborno. Ali vi ste videli, kada je primio Boltona u svoju administraciju, jedini njegov zahtev prema Boltonu je bio: neću da me uvodiš u novi rat. Jer Bolton je poznat po ratničkim izjavama i tako dalje. Dakle, Trump je čovek koji se čuva da ne uđe u sledeći rat. I čini mi se da kada bi došlo do oruženog sukoba, to je rizik ne samo za našu stranu, nego i za drugu stranu. Jer tada stvar dolazi visoko u Ameriku. Ovde se Srbijom bavi State Department. Trump apsolutno se ne bavi time. Ako mi ovde imamo nešto što ne mora još da bude rat, ali miriše na rat, Trump će morati da se bavi time. S kime će se baviti time? Pa sa Putinom. I to nije nešto što bi američka duboka država, na primjer, želela. A koliko, evo da kažemo, predsednik Vučić je više puta poručio Srbima na Kosovu i Metohiji da budu ostano mirni, da ne brinu, da su sigurni, koliko brzo bi naša vojska mogla da deluje u slučaju nasilja? Pa, ja nisam vojni stručnjak. To mi je teško da kažem, ne samo zbog toga šta su naše mogućnosti transporta, šta su naše efektive, nego i zbog toga šta sve mora da se ispoštuje da bi taj zahtev bio do kraja legitiman. Pretpostavljam
da mi moramo da pošaljemo neki zahtev KFOR-u, da intervenišu, da zaštite Srbe, da im damo određeno vreme. Dakle, u svakom slučaju da to možda ne bi bilo odmah, možda ne bi bilo istog dana, ali ni sever Kosova nije toliko slab da bi pao za 24 sata. Dobro, ajde da kažemo, nadajmo se naravno da do toga neće doći, da bi sve moglo da se reši pregovora, ali pre nego što se vratimo na te pregovore, interesuje me još jedna stvar. Kolika uloga turskog predsjednika, kada govorimo o diplomatskoj priči, dakle, kolika je uloga tu turskog predsjednika Erdogana? Meni se čini sve veća, jer ovo što Erdogan izveo na Kosovu, to je neverovatno drsko u diplomatiji. To je, ne mogu da se setim nečega sličnog, a da to nisu radili Amerikanci. Dakle, samo da podsjetimo gledalce, oteo je turske državljane sa teritorije Kosova. Tako je. Tako je. I to nije ih oteo sa svojim ljudima, nego su to uradili ljudi, funkcioneri Kosova, koji su na to imali pravo. I Erdogan je to uspeo. Dakle, njegov uticaj nije mali. Sad ćemo vidjeti, u Bosni se vodi velika bitka između Turske i Sjedinjenih Država upravo za uticaj. Čini mi se, pre nekoliko meseci, ja bih rekao da Erdogan tu nema nikakvi šansi. Međutim, u ovom trenutku Erdogan prednjači. I mislim da Erdogan za to ima podršku i u Rusiji. I da su dve sile koje ovde imaju nekakav, da kažem, ne mogu da kažem ofanzivan aspekat, ali i Rusija i Turska u ovom trenutku šire uticaj na Balkanu. Amerika pokušava da ga proširi, Amerika se možda najviše trudi, ali ovi najviše šire svoje uticaj. Pretpostavljam da ta saradnja na relaciji Ankara-Moskva dolazi iz toga što je Putin u krajnjoj liniji spasio Erdogana ovog puča. Pa između ostalog i to, ali dao mu je S-400, to se ne daje nekome za koga niste sigurni da vam je saveznik. A šta konkretno govori ta akcija Turske na Kosovo i Metohiji? Šta nam konkretno govori u ovom trenutku? Govori da Turska može na Balkanu ili bar na muslimanskom delu Balkana, da izvodi najosjetljivije i najdrskije operacije. Pre toga to su mogli samo Amerikanci. I ja sam siguran da su Amerikanci jako zabrinuti zbog toga što se dogodilo. Dobro. Da se vratimo dakle na pregovore. I ono što je pitanje svih pitanja. Želim to da preciziramo, govorili smo o tome, ali evo prosto, jedni kažu pitanje državnosti je gotovo, drugi opet kažu to pitanje nije ni početo. Šta se prema vašem mišljenju... Pitanje državnosti Kosova. Tako je. Naši kažu nije ni početo, da li će se razgovarati ili neće. U krajnjoj liniji, šta možemo da očekujemo na kraju tih pregovora? Da li je to ta stolica u Ujedinjenim nacijama o kojoj smo govorili? Ja ne verujem da će ovi pregovori imati nekakav kraj kakav je recimo postojao u Dejtonu, pa se sagovornici rukuju, pa se nešto potpiše, pa nisam siguran u to. Vidim da je Srbija spremna da potpiše obavezujući sporazum, ali nisam siguran da je spremna da se u tom sporazumu nađe i njen pristanak da Kosovo ide u Ujedinjene nacije. Sve bez Ujedinjenih nacija za Kosovo je ništa. Sve sa Ujedinjenim nacijama, za nas je ništa. Tako je. I gde je tu sredina? Dakle, možemo li uopšte da očekujemo da ti pregovori budu završeni? Jer vidimo sada, govori se o tome, dakle, govorilo se i od početka godine o tome da Amerikanci insistiraju da se to sve završi do kraja 2018. Dakle, ima li prosto kraja tome ili je to Gordijev čvor koji će morati da bude presečen? Ja mislim da tu kraja nema. Tu kraja nema po najviše zbog Amerikanaca. Jer ovde Amerikanci, kada slušate američke funkcionere, njima su puno usta toga
kako oni žele da razgovaraju Priština i Beograd. Žele da razgovaraju Beograd i Sarajevo, Beograd i Zagreb. A kada god Beograd i Zagreb ili Beograd i Sarajevo razgovaraju, a da to nije pod kontrolom Amerikanaca, Amerikanci te pregovore miniraju. Dakle, njima ovde nije stalo da mi međusobno sarađujemo kao narodi, da se međusobno dogovaramo, nego im je stalo da imamo određene tenzije koje oni zapravo proizvode. I ja mislim da je Kosovo klasičan proizvod toga. I neće ni Amerikanci imati interesa da likvidiraju Kosovo do kraja. Da ga likvidiraju kao problem, pa u jednom trenutku tamo nema Srba i ne postoji više problem Kosova. Ili nema Albanaca, pa ne postoji problem Kosova. Problem Kosova će uvijek postojati. I problem njegove samostalnosti, njegove državnosti, mora da autorizuje Beograd. Kada Beograd kaže vi ste država, oni tada možda mogu da postanu država. Dok Beograd to ne kaže, oni država nisu. I to je tako. Dobro. Evo ja vas sad pitam konkretno. Dakle, ukoliko Amerikanci ispostave na sto i kaže Kosovo mora u Ujedinjene nacije, postoji li način da Srbija to izbjegne? Postoji. Postoji. Srbija može da kaže ne, kao što u ovom trenutku govori ne. Koje su konsekvence? Konsekvence nisu onakve kakve smo imali 90. godina. Ne mogu biti takve. Konsekvence će postojati, tu nema sumnje. Postojaće ekonomski pritisak, postojaće propagandni pritisak, bit će loših stvari. Ali ono što je najgore, to se neće dogoditi. S druge strane, postoje i ekonomske alternative, postoje stvari gde može da se radi. Jednostavno, svet više nije tako homogen i tako monolitan kao što je bio 90. godina. I Srbija to mora da iskoristi. Ali mislim da je važno biti hrabar, jer ideja da predamo Kosovo nije kraj. Srbi će teško da prihvate tako nešto. Znate, često Srbe vređaju, često se vređa ta odanost Srba prema Kosovu. Pa kaže, jesi ikad bio na Kosovu, šta ti imaš da pričaš o Kosovu? A izvini, zašto moram da budem? Da li ako Trump nije otišao nikada u Teksas, nema pravo da brani Teksas ako Teksas hoće da se otcepi? Naravno da ima. I mi moramo da zadržimo Kosovo kao teritoriju, mi ga trenutno nemamo. Ali ga još uvijek imamo kao ideju. Ako ga ne budemo imali kao ideju, rasućemo se kao narod. Jer mi nismo formirali naciju na mitu o Jagodini, nego na mitu o Kosovo. A da li bi ta ideja i taj mit prestao ukoliko bi došlo do podele Kosova? Kako bi javnost u Srbiji to prihvatila? Ne govorimo sada ni o zapadnim zemljama, ne govorimo sada ni o stavu Prištine, govorimo o Srbiji. Dakle, kako bi građani Srbije prihvatili to? Mislim da bi bili podeljeni oko toga, ali mislim da bi vlast bila u stanju da ubedi većinu Srba da je to dobro rešenje. Znate, to je jako teška stvar. Ja kada bih o tome odlučivao, kada bih bio političar, nisam siguran da kao političar ne bih pristao na podelu. Zašto? Zato što političar razmišlja u okviru svog mandata i malo više od toga. Kada bih bio srpski patrijarh koji mora da razmišlja o 200 godina, teško da bih pristao na to. I to je jako velika. To je sljedeće pitanje. Dakle, na koji način, hajde tako kažem, ubediti narodu nešto, ukoliko, kada je u pitanju Kosova i Metohije, ukoliko iza toga nestane Srpska pravoslavna crkva. Dakle, ako Srpska pravoslavna crkva bude rekla, dobro, to je jedino moguće rešenje, narod će negde to možda i prihvatiti. Ukoliko Srpska pravoslavna crkva se bude usprotivila tome, teško da će ta ideja proći. Slažem se, crkva ima veliki autoritet kada je Kosovo u pitanju. I crkva i Kosovo su čudni entiteti. Crkva nema toliko uticaja u svakodnevnom životu u Srbiji. Kosovo
je negde tamo u ovim istraživanjima na 7., 8. mestu. Vi kada čitate istraživanja vidite da je ljudima mnogo važnije kako žive, kakav im je kvalitet života, nego da li imaju Kosovo. Međutim, kada dođe do neke posebne situacije, crkva postaje jako uticajna, a Kosovo postaje jako važno i postaje važnije od toga kako mi živimo. I naravno, nisu to neke mistične kategorije. To su te identitetske kategorije koje ne izlaze svaki dan, nego izlaze u nekim trenucima kada je to veoma važno i to se mora poštovati. Kada bi do podele Kosova došlo, da li bi to značilo da se sever prisjedinjuje Srbiji? Ili bi neka druga formula morala da bude pronađena? Pa koliko ja vidim, to bi bilo to. A Kosovo, naravno, pod uslovom da ide Kosovo u Ujedinjene nacije, dakle, bez severa ili kako? Kosovo ide u Ujedinjene nacije bez severa i uz eksteritorijalnost ovih ključnih srpskih crkvenih objekata. Sa druge strane, koliko ja vidim, tu bi se i jug, južna, i deo Južne Srbije našao na udaru. E sad, koliko je realna ta druga priča? Dakle, koliko je realna ta razmena teritorije jug Srbije za sever Kosova? Nisam siguran da je to u ovom momentu realno. Nisam siguran u to. Vraćam se na ovo o čemu smo malo pregovorili. Amerikanci misle da su pobedili. I zašto mi sad razmenjujemo teritorije sa Srbima ako smo mi pobedili? Prosto oni su takvi. Kakav predlog, evo bližimo se kraju emisije, kakav predlog po pitanju rešenja Kosova i Metohije očekujete od predsednika Vučića? S obzirom na to da je on rekao da će izaći sa predlogom. To je teško reći. Mislim da se taj predlog sada formira, odnosno da će se on formirati u narednih 15-ak ili mesec dana. Mislim da će u tom predlogu stajati da je Srbija spremna da bude kooperativna prema zahtevu Kosova. Nisam siguran da će biti pomenuto Ujedinjene nacije, ali da će nagoveštaj biti učinjen, ali da će se zahtevati šta je Kosovo spremno za to da da. To ne mora da bude teritorija samo. Iako se o teritoriji najviše govori. To može da bude neka vrsta uslovljene nezavisnosti. U redu, vi ste nezavisna država, ali imate sa Srbijom zajedničko tržište, monetarnu politiku, inostrane poslove, recimo. Dakle, nekakva unija da postoji između Srbije i Kosova. Ali koliko je to realno da Srbija vodi spoljnu politiku Kosova, odnosno da političari sa Kosova učestvuju? Predlozi nisu onoliko dobri koliko su realni da se primjenjuju, nego koliko daju mogućnosti za razgovor. Dakle, kada vi izađete sa predlogom, vi ste čovek koji nudi neko rešenje. Vi niste čovek koji beži od rešenja. Ako izađete pred Albance sa 5 predloga koje oni odbijaju, a oni imaju samo jedan predlog za vas i prete vam silom ako ne realizujete taj njihov predlog, pa onda te stvari postaju očigledno neodržive. I kada kažem očigledno neodržive, ne kao 90-ih, da ceo svet okreće glavu, nego sada je to drugačije. Svijet posle Sirije izgleda drugačije. I na posletku, dakle, možemo li da očekujemo referendum, ako ne po pitanju tog predloga rešenja, kada bude obelodanjen, onda po pitanju Kosova i Metohije, u krajnjoj liniji? Znate šta? Referendum je jako, jako kompleksna stvar. Ne možete da provedete referendum o stvari koju vi posle ne možete da implementirate. Naprimer, sad vi pitate narod, da li ste vi za to da Srbija, da Kosovo bude u državnoj zajednici sa Srbijom? I naravno, narod će reći da. Ako vi to ne možete posle toga da implementirate, vi ste manipulisali tim narodom. Dakle, da li... Teško je očekivati da takvo pitanje bude postavljeno. Biće postavljeno pitanje
pretpostavljamo, dakle, onog što Srbija može da ponudi, za uzvrat šta dobija. Dakle, kad dođemo do toga, da li ste za stolicu u Ujedinjenim nacijama za, na primjer, podelu Kosova, da li je tada referendum rešenje? Nisam siguran ni tada da je rešenje. Znate šta? Mnogo više ljudi će biti spremno da kaže da nije za podelu. A kada bi on odlučivao o tome, on bi ga podelio. To su te stvari. Zato je ta podela jako sporna i ne može nikako da bude jednoznačna. Možda je zato važno da se na referendumu tajno glasa, dakle zaokruži se ono i niko ne vidi šta je neko zaokružio. To je tačno, ali na referendumima mi glasamo emotivno. Na izborima glasamo često racionalnije. Ja mislim ako se na neki način izađe sa nekim ozbiljnim predlogom za Kosovo i ako taj predlog Albanci usvoje, izlazak na referendum zapravo bi bio izlišan, nego bi tada bilo dobro napraviti izbore za Ustavotvornu skupštinu. Prosto vas pitam, da li o referendumu, da li o Kosovo i Metohiji sme da odlučuje jedna, pa je bilo koja vlada, ili mora da odlučuje srpski narod? Slažem se da treba da odlučuje srpski narod, ali vrlo je važno otkloniti sve mogućnosti manipulacije na referendumu. Na referendumima mogućnosti manipulacije su beskrajno lake, mnogo lakše nego na izborima. Gospodine Cvijanoviću, hvala vam puno što ste bili gost televizije naše. Hvala vama. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite dalje uz našu televiziju. Prijatne noći.